Äänkirjitse moja. Potitse. Moja, me potitse. To će vetar sad. A tvoj tata nema. Ne može da ide. Tome su tvoje. Samo upališ dole, staviš i poklopi. I to stoji tu tako. Da, da, i ti stavno domaziš i donosiš i ja nekoliko dana. Ajde, Anđelo. Anđelo, evo te. Ja sad mu stavi poklopac sam. Čika Nenad se ljudi domazi stavno. Posećujemo tu sve. Samo stavi do njega ovo tu, tako nek stoji. Kiša je ugasio. Stavno domazimo tu, mi stavno posećujemo, a mi tebe ne. Tebe, Anđelo. Nema nikako da se javiš. Dolazi Gorane još neko. Osim tebe i mene. Pa ne znam. Ponekad brat dođe, moj brat. Bratanice Milena. Iz opštine su bili onda na 40 dana kad smo stavljali na pola godinu. I obećao da dođe Miloš Somić, međutim, nije bio u selu, ne znam zbog čega nije mogao da dođe. Čerka radi, Gorana. Čerka radi to. Ide na posao, U Tarsu. U Tigan Times. Ali muku je teško i njoj mnogo. Ali ipak su izašli u susnete i su je zaposlili. Hvala im. Ti gde radiš? Ja radim u preduzeću Magmut. Kod Mikija. Kod Mikija. Sam tu, sam po radionicu, po tiklu smo dole. Nije zgodno, ali mora da se ide na posao. Mora da idem. Ali šta će? Ali se zove neko rane u poslednje vreme? Ne zove niko, pogotovo iz opština, iz elektrana. Niko ne zove. Niko niti zove, niti pitu kako sam i kako mi je. Niko, apsolutno. Sad je negdje još malo pola jedan, ti si došao ranije. Da. Ovdje smo se našli. U dva su protesti na Golemom mostu, jel te zvao nekoga? Niko nije me pozvao. Čuo sam da će bude, zato sam i došao, da zapalim sveće ovamo kod Anđele, da donesem cveće. Jedna prijateljica naša je dala jedan cvet, videli smo se na pijac, da donesem od nje. Hvala joj. Hvala i njoj i svima koja si sete za tebe, Anđelo, koji se sete. Je li škole neko se javi, neka drugarica neko? Nije. Sam razgledno sam se prečuo pre jedno mjeseca dana. Direktom listo me... A ova devojčica što je bila s njom? Pa nisam se čuo sa njenim ocem, se čujem stav. Njen otac baš je... Ona kako je, se oporavlja polako? Oporavlja se teško i njoj ide u školu, ide, ali ima dosta problema i ona. To je baš evo tu bilo. Da, tu na to mjesto. Na to mjesto, moja djevojčica, otišla. Anđelo. Gorane, tamo ćemo da se vidimo u dva na mostu. Vidjet ćemo se.
vidjet ćemo se, ja ću ostanem tu da posedim još.